Ideja 7 samica je ta da postoji u svetu jako dugo i predstavlja jedan svojevrstan Grand Slam u outdoor svetu, pogotovo u svetu alpinizma, planinarenja. I onda sam ja hteo iz čiste radoznalosti malo da pogledam koje su to naše planine koje spadaju u 7 najviših vrhova Srbije i došao sam do jako zanimljivih informacija, to jest položaja tih planina i onda sam odlučio da to bude sa mountain bajkom, a ne planinarenje. Pozvao sam tim, rekao im šta mislim, oduševili su se, svi su bili za odmah istog trenutka. Meni se cijela ta priča, inače freebikinga, odnosno te kombinacije planinarenja i mountain bajka dopada već godinama. Ideja da se svih 7 najviših vrhova u Srbiji vozi bajkom etapno, trebalo je 7 etapa, pa smo smanjili to na 6 i tako, zajedno smo obličavali tu ideju. Zašto baš mi? Kad ima ovde u našoj zemlji toliko boljih biciklista, znaš, su se oni svi zbunili kao, pa eto, mi smo se prvi setili. Ne bi sad mogu da kažem koje sam dileme imao i da li sam ono što imao dileme, da li će to i uspeti na kraju cijela ta priča, ali kada krećemo u tako neki poduhvat u koji niko nije pre nas ušao, zaista mora postoji ta neka nedoumica da li će sve ići kao što je isplanirano. Meni se to dopalo jer pre svega promoviše Srbiju na jedan novi način, te neke outdoor sportove, avanturistički duh i tako. Početak ekspedicije krenuo iz Knjaževca i bilo je jako lepo i masovno. U Knjaževcu je jedna svečana atmosfera, prava svečana atmosfera. Ljudi su sa svih strana došli da vide šta se to dešava, da se upoznaju, čak su bili tu lokalni mediji gde smo mi stvarno trudili se da im izađemo maksimalno u susret, naravno i kao dobrim domaćinima zahvalimo na toj cijeloj pažnji koju su nam oni pružili. Bilo malo nervoze na početak, kao sad bi mi svi da krenemo dosta brzo, tako sam se ja bar osjećao, onako napetost, neku pozitivnu tremu, bilo super. Taj sam start je možda bio i najveće okupljanje biciklista. Nekako su nam baš onako dali energije da krenemo, ali punom snagom. Svi smo zajedno krenuli iz Knjaževca i onako baš jedan lep moment. Tu je bilo jedno 70-80 biciklista, ali raznih zaista. Ljudi sa raznim biciklama, sa mountain bajkovima, sa specijalkama, sa nekim krčevima koje je teško i videti. I meni je bilo zadovoljstvo da s tim momcima vozim i da ih bodrim. Verovatno najlepše okupljanje u tih 6 dana. Vreme nas je poslužilo jako lepo druženje, puno lepih predela, uzbrdica, valovito. Mislim da smo puno uradili time što smo omasovili tu prvu etapu i da je jedan od ciljeva bio da pomognemo lokalnim zajednicama, da promovišemo njihove predele i da pomognemo klubovima biciklističkim. Mislim da smo uspeli i Knjaževac i prva etapa je pravi primjer za tako nešto. Baš sam uživao prvi 10 kilometara sa njima, onako pričajući o svemu i svačemu. A posle oni se vratili nazad, mi smo nastavili dalje.
Nikako nismo mogli da se uskladimo, znači da li ćemo voziti zajedno ili ćemo voziti svako za sebe. Malo je bilo neobično što su se Boža i Srđan, dva člana tima, odvojila i krenuli u neko jurcanje prema vrhu, ali okej, posle to ispostavilo da je to njihov fazon i oni su imali neku svoju priču do kraja. Srđan je taj koji nagazi, znaš, ja tu nikad ne povučem prvi, on nagazi, voli da vozi to brdo, jako je dobar u tome, ja sam ga pratio koliko sam mogao i zato smo se mi izdvojili, što ja nisam hteo da pustim. Prvi napori na toj etapi su počeli tek od Babinog Zuba kad smo otišli na off-road i mogu da kažem da sam pomislio u jednom trenutku pa šta nama ovo treba, mislim. Stvarno ako danas imamo ovakve probleme da je jako naporno, kako će to izgledati za 2-3 dana kad budemo svaki dan u tom ritmu i bit će još teže, još duže i neću imati priliku da oporavimo organizam. Ja nisam mogao da pretpostavim uopšte šta će se dešavati s mojim telom na ovakvom naporu. Ja sam mogao pretpostavljam kako će to sve da reaguje. Međutim, iznenađujuće je to sve išlo dobro. Našao sam neki ritam, svoj odnos snage, okretanja pedala, pulsa, jednostavno tog napora nekog koji bi trebao da bude optimalan da se dođe do cilja. Pa telo u tim naporima neki put ume da se buni, neki put mu prija. Sve zavisi kako se ti postojiš i koliko si se dobro spremio. Teško je, ali ako si utreniran i ako si konstantno u nekom treningu, onda to nije nikakav problem. Definitivno od Babinog Zuba do Midžera je bilo jako naporno i za mišiće i za pluća, znači kompletan organizam. Bilo je vukljanja bicikla, vožnje, kombinacije, iščekivanje da li će pasti kiša, neće, kako ćemo to uraditi, a možda je malo onako početna trema svima, ajde daju svi sve od sebe, razmišljaju, testiraju svoje telo. Srđan i Bože su taj prvi dan stvarno dali gas poprilično i pola sata ranije su izašli ispred jačima Vlade i mene. I u jednom trenutku se pitao da li oni stvarno imaju toliko energije do besvesti. Dobro, činjenica je da on i ja malo smo bili spremniji, odnosno možda i nismo bili spremniji, nego možda malo bolje vozimo to brdo od drugih, pa zato možemo ponekad i da odemo napred. Ali smo mi onako, pa ne znam, možda nekih 10-15 minuta, nije sad to bilo ne znam kakve neke trke velike, izašli na vrh i sačekali ceo ostatak ekipe, mislim, ali ne bih rekao da je to sad bilo nešto smo se mi odvojili. Jako je zanimljivo da ta prva etapa i prvi osvojeni vrh je ujedno i najviši vrh Srbije i jako je bilo bitno psihički da ga mi uradimo taj dan, da nam krene sve po planu. Mislim da je to uvek bitno na ekspedicijama. Gore su nas čekali Bože i Srđan, pa smo mi onda svi ostali izašli zajedno. Tradicionalno dizanje bicikala u vazduh, vrištanje, čestitanje jedan drugom. Pa bio je lep osjećaj iz razloga što je ipak sve to bila neka nepoznanica za sve nas. Znači, treba izgurati sa 300 i nešto metara na 2100 i nešto, gde je samo brdo, nema 100 metara nizbrdice ili ravnog. Tako da svakako nam je bilo drago što smo uspeli i uspeli u jednom solidnom tempu. Pa osjećaj je bio jedinstven, jer ja sam prvi put došao biciklom na neki vrh na kome sam ranije samo bio peški. To je bio i najveći uspon, mi smo ga zamišljali kao najteži, verovatno jeste bio najteži, ali smo bili odmorni, to je bio prvi dan i relativno lako smo to izgurali. I onda mi je polako postojalo jasno da će to biti prava priča i da će to jako lepo sve da ide dalje i svih ostalih 5 dana i 6 vrhova da će biti onako odrađeni kako treba.
Sama taj dolazak na Vlasinsko jezero, veliko je uzbuđenje. Ja nikad nisam bio na Vlasinskom jezeru. Obišao sam pola sveta, ali eto nikad nisam bio na Vlasinskom jezeru. I strašno me zanimalo, pričali su mi ljudi da je to fenomenalno, da je lepo. Drugu etapu od Vlasinskog jezera ka Besnoj Kobili preko Velikog Strešera smo vozili sa ekipom iz Mountain Bike Led iz Vranja i bilo ih je 10-ak, momci su odlični profesionalci, bilo je veliko zadovoljstvo voziti sa njima na njihovom terenu. Jako nam je drago da su nas podržali samim time što su došli. To su ljudi koji su stvarno sjajni. Momci su došli potpuno obučeni u opremi kao da je 20 stepeni napolju. To je bio za nas neki challenge da se ne obrukamo. Mi nismo verovali kad su oni nama pričali da se na tim planinama gore i leti smenjuju, oni kažu 3 godišnja doba. Kao nije zima, ali kao 3 godišnja doba najmanje. To je dan kad sam ja htio da odustane. Znači, sad priznajem iskreno, to je dan kad sam ja htio da odustane zato što lično ne podnosim da budem mokar. Kako smo krenuli uz taj jedan seoski zemljani put, pa možda nismo vozili 50-100 metara, tim putem stiže potočić, blatnjav potpuno, gde vam je jasno da gore negde u planini besni nevreme, da je kiša i da je taj potok stigao već do asfalta i da šta nas gore čeka, mislim, pitao sam se. I jedan počinje da grmi. Znači, grmi, nalače se oblaci i ja već kukam, ja već sad u glavi zamišljam kako ću da nagovorim ostale da ipak treba možda da odustanemo jer imamo u planu jedan dan da pauziramo u slučaju nekih nepogoda ili tako i ja rekao to je taj dan, pogotovo što je umor od prethodnog dana, prvog dana i dalje bio prisutan. Tu se pada u vodu, tu se pada u bare, to je sve, znači ono najgore mogući scenarij. Meni je pukla jedna karika na lancu i meni je glavio lanac. Nisam mogao pređem 10 metara i tu je ovaj momak iz Vranja. On inače ima neki svoj servis za bicikle u Vranju. Skratio mi je lanac za 3 karike i nastavio sam dalje. Na kraju dolazimo u deo gde su bare i blato toliko veliko da bicikli moraju bukvalno se prenose. Pa na toj drugoj etapi smo, ja ne znam, morao sam preko 10 puta da silazim sa bicikla, da prelazim neko blato, da gacam po njemu. U jednom trenutku sam mislio da neće biti kraj, to sat i po je padala kiša bez prestanka, ali mi smo odlučili da idemo i to je to. Onda u jednom trenutku je naišao oblak, bilo jako puno grada, pa smo vozili po ledu. To je jedna totalna avantura. Znači, potpuno je bilo belo sve oko vas, oko nas i jer je pao, toliko je grada palo da je zabeleo i da smo imali utisak kao da vozimo u sred zime. Bilo je grada na pojedinim mestima i po 2-3 cm, skroz se beleo put. Nikom u tom trenutku nije palo na pamet da stane, da odustane. To je baš dobra hemija bila sve vreme. Jednostavno imali smo takvu volju, želju i takvo jedno lepo druženje i pozitivan neki odnos sa tim ljudima koji su došli zbog nas tu, da nikome niti je bilo teško, niti je bilo hladno. Dolazi taj prelomni trenutak. Sad ništa nije bitno, sad idemo dalje, kao, nema veze. Mogu da kažem da mi tad bilo najteže što se tiče da kažem, mentalnog sklopa, jer je bio led, sneg, kiša, jako loše vreme. Ja sam malo i zaostajao za njima, blato, baš se pitao, dobro, da li ću ja ovo izdržati, pogledaj kakvi su uslovi. Koncentrišem se na vožnju, stižem u grupu, ulazimo u tu neku priču oko vožnje po ledu koja je svima zanimljiva i jako je mesec koji je već bio. U tom nekom istom vremenskom periodu vreme počinje da se prolepšava, kiša prestaje, temperatura skače.